ranije je bila tako tiha, a sada je zauzeta i ujutru, i posle podne, i uveče. Sve je počelo ovim gelom. Voltaren Emol Gel 2% ne ide kroz stomak, već deluje direktno na području zgloba i pruža vam do 12 sati olakšanja od bola u zglobovima. Pre upotrebe detaljno proučite uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom.